Evo od prošlog utorka pa do srede večer Radio Zagorac je bio sa našim državnim timom, evo tek se u četvrtak priključio svojim klubskim saigračima. Rade, kako je reprezentativno iskustvo? Koliko to znači za tebe? Uvek je značajno. Verujem da je svako iskustvo na nekom, na nekom dužem štapu, u nekom pogledu značajno. Bilo ono pozitivno ili negativno, može da u nekom zbiru donese dobre stvari. Ovo iskustvo je bilo sadržajno, nismo uradili stvari koje smo mislili da ćemo uraditi, ono što se očekivalo od nas. Napravili smo veliki kiks u utakmici sa Švajcarskom koji je zakomplikovao stvari. Srećom protiv Finske je malo anuliran taj poraz i napravljena je koliko toliko pristojna pozicija pred poslednje dve utakmice u februaru. Vratiš se ekipi, evo, posle više od 7 dana, u četvrtak trening, u petak trening, put za Crnu Goru, u subotu utakmica. U kakvom stanju si za utakmicu protiv Mornara? Uželeo sam se svoje ekipe, uželeo sam se svojih saigrača i svih koji rade u ekipi. Iz razgovora sa njima znam da se radilo jako kvalitetno i da je stavljen dobar fokus na individualan rad i na neki razvoj stvari koje možda, koje svakom igraču nedostaju, da je bio i prilagođen tome i to me raduje. Vidim da je ekipa umorna, da je i dalje pod utiskom tih treninga koji su bili u prethodnih 7-8 dana, ali verujem da je struka, kondicioni deo pripremio da baš kada bude trebalo, odnosno za utakmicu sa Mornarom, to bude na najoptimalnijem nivou. Još jedan Partizanov reprezentativac, Danga, tvoji utisci iz ovih prozora? Pa, dobro, ovo je moj prvi prozor, ranije nisam imao priliku da igram, tako da je neko novo iskustvo što se tiče organizacije i načina igre i saradnje sa selektorom, tako da jedno lepo iskustvo. Uspeli smo da dođemo do jedne pobjede protiv Finske. Sigurno smo očekivali da uzmemo obe pobjede, međutim izgubili smo tu prvu utakmicu od Švajcaraca. Verujem da niko nije očekivao, ni mi, iznenadili su nas, ali Bože moj, zadovoljni smo što smo uspeli da se vratimo i da uzmemo tu pobjedu protiv Finske koja je bila veoma bitna, jer onda u drugom prozoru treba nam jedna pobjeda protiv Švajcarske da obezbedimo plasman. Koliko ti znači igranje za državni tim? Pa mnogo. Imao sam ranije iskustva što se tiče priprema preko leta i uvek nosim za tih priprema lepa sećanja i saradnje i poznanstva, tako da volim da odem da igram za reprezentaciju i mislim da imam benefita i od toga i od neko iskustvo i saradnja sa igračima i trenerima, tako da mnogo mi znači to. Vratio si se u klubskim obavezama, dva treninga pa put u Crnu Goru, u subotu utakmica protiv Mornara, mnogo bitna. Jeste, danas smo odradili prvi trening od kad smo se vratili i sigurno da je veoma bitna utakmica za što se tiče ABA lige i da ćemo dati sve od sebe da što bolje izgledamo i da dođemo do pobjede. Hvala.